Meni, ja sam roz! Ja sam zelen. Blago Ajde, ti ready. se. Ja sam Ja sam ready. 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 Ajmo. I'm ready. Deadline. Moj prvi u Ajde, ready. životu. Jeste vi već Meni igrali isto. kad Deadline? Da, ja Ja, sam Marko. jedan pod slupom. Ja niti Meni je ovo jednom. A ja sam na playici igrao stalno. 2, 1 i boost. Go. Ne, shit. To. I prolazimo između. Ovo će biti zanimljivo s 4. Baki. Bum. Nisi me ubio. Oh, shit. Zato da pobjeđu onaj koji bude Daj, za ajde, njima kaj, zašto nisam života ubio? najviše. Pa zabijaš se u mene. Ko pobjeđuje? Znači imaš, svako ima 6 života, kad ti isteknu životi onda si mrtav. I možeš umriti 6 puta. A fuck. Oh my Kak se God. aktivira nešto? E, A, Baki. Bartol. Ovo je teško kad nas je 4. Da. Jel možeš proći kroz svoju? Da. Slobodno pokušaj. Slobodno pokušaj. Pa možeš. Možeš proći kroz svoju. A da, istina, možeš. Kaj? Šta? Proši si kroz svoju. A umreš kad prođeš kroz svoju. Ne. Ajme, ne. Ma A da je ne, ova ne, mapa ne. je dosadna, Isuse. Meni ne. Ja mrzim ovakvu Ne, mapu. imao sam skok. Zašto nisam skočio, ne pitajte. Kako ste vi ljudi loši. Ja vas vodim, tak da ne U kak je trekt. Get Shreked! Ne! Tako je to cool izgledalo, bar. Isuse, ko je stavio? Neko je stavio slovo. Ja sam to napravio. Samo Ajmo sam svi umro. protiv Bartol, ajmo svi protiv Bartol, Bartol vodi. Da. A! Rekli smo svi protiv Bartola. Pa ti si se zabio u moju, ne ja. Marko, da ti vidiš šta se dogodilo. Pa vidio sam, Isuse. Da, ti si to jako dobro vidio. Gdje ja idem? Bartol preživio sam. Daj skroz zatvori. Jaz. Imamo još 2 života. Ja jedan. Jep, 2. A ne, to je ovog. Ne. Bartol ima 5, moramo svi protiv Bartola, ljudi. Shit. Luka. Marko, Pa Marko, zašto? Oj, kako? Pa Išao si me nitro. presjeć, nemoj me lagat. I jedan van. A, imam nulu. A, pao sam! Kak je Marko pokvaren. Antonija, četvero nas je. Da, onda tek se sam počeo igrati. Nismo igrali smo i... Opa. Troje vas je. Kako? Pa, četvero nas je. A, Luka. Mrš. Oh. Da morate igrati gdje ste vam... A fuck. Stisnuo si boost, Bartol. Da. Bartol je dobar u ovom. Da. Još samo ja protiv Luke. A me gle fakat, ja imam malo. Iskoristio sam nitro iz nekog čudnog razloga. Još imam 3 života. Marko još 1. Isuse Bože, yes! Isuse Bože, kako? Još samo ja i Luka. Ajde, dajte. Ko će pobjediti? Nemam pojma.
A ti Bartol. pa imaš 3 života, ja 2. Ljudi imate Aj još Bartol, daj ga dovrši čovječe. Finish him. Ne! Bartol, skill. Znam. Bartol, ajde! Bartol, daj, brzo, gas. Ajmo da vidimo Luku. Ne, sam u svoju. Ne znam, možda me Luka. Luka pobjedi. Da, moguće. Ne! To! Round winner! Ljudi, je li ko još čuje Luku? Nemam Ne. pojma. Vjerojatno se disconnecta. Ili je Nije rage'a. nego na zeza. Da. Da, vjerojatno to. 3, 2, 1. Ne, ja brijem da se on disconnecta. Nisam se disconnectao. Morao sam nešto ići, mama i tata su me zvali. Pero. Pero, bus! Ne! Zašto? Ljudi, jel vi mene čujete? Ja sam zeleni. Fuck. To. Mogu si me finishat. Ko ja? Baki. Da, ja te nisam mogu finishat. Jesi, ti si taj, da. Isuse, ja sam otišao. Preživio sam. Jel vidite mene? To, Bartolova linija je nestala, sad mogu proći. Shit. Ejme, vodi nas Ivan. Mugos. Busu sam ravno u tvoju crtu, Luka. Koji si ti lik? Busto si se u moju crtu. Kako? To još nisam vidio. Preskočio sam ti crtu, Baki. Vidio sam. Opet je Marko lefto. Nisam, aha, jesam. Joj, pa svaki put. Sorry. Na vez. Ne znam kaj se dogodi. Pa internet. Dobro, Pa barem ću internet dobit sve ovaj. pare. Nije internet, to ti se kunem. Jo, šta bi bilo? Pa to je vjerojatno nešto oko kompjutera, Nema to veze. ali internet nije. Dobro, ajde, invajtite me kad ste gotovi. Ok. Do tad ću ja pobjedit. O ne, Bartol! Bartol! Jesi preskočio, a? Da. Isuse Bože! Kaj je Ivan te došao? Da, znaš kak sam izbjegao tvoju liniju. Moju. Doslovno milimetar, da. Manje od milimetar, ono. Zašto ti Luka sam kružiš? Ne kružim. Ja taktički razgledavam igru. Nemoj mi opet otić gore! Pa... Umri. Al, Bartol, kak ja sam preskočio tvoju? Još sam se spawnao. Ko je to aktivirao? Aha, To je tako glupo. znam. O ne, nešto će se dogoditi čim on žviždi. Kad bi se dogodilo? A uvijek. Pa ja nisam u tvojoj igri. Aha, ti si to fučko. Da. Aha, ja sam mislio da Bartol fučka. O, Bartol, ne. Ne, Bartol. Imaš skok. Ali nemaš skok za ovo. Šta ćeš sad? Ao. Ivan mi je došao. Čekaj, ko je u vodstvu? Isuse, Bartol. Ma, Pa kak? pa je.
Kaj umreš kad prođeš kroz svoju? Aha, Da! kako smo te zezali? Dobro. Što? Čekaj, što? Pa kaj me nisi vidio? Ne, mislio sam da imam jump, imao sam vjerojatno boost. Igramo ja protiv Ivana. Mislio sam da se on upravo zatvorio. Bartl će opet dobit. Ne znam baš. Da, ne znaš. Pa 17 sekundi do kraja. Kaj? Obojce smo trkli! Ja sam imao turba pa sam... Aha, Luka igra protiv mene sad samo. O, da ljudi, ovo je glupo. Aj bok Ivan, Luka. Mm, Meni je deadline Još jedna bio velika tako. pobjeda za Bartola.